Danas se otvara naš novi punkt za vakcinaciju u tržnom centru Rajićeva uz podršku lekara i sestara iz Doma zdravlja Stari grad. Mi smo veoma srećni što smo dobili priliku, zahvaljujući ljubaznošću ljudi koji su vlasnici tržnog centra, da i ovde otvorimo punkt, jer strategija grada je da se ljudi vakcinišu tamo gde žive, tamo gde rade i tamo gde dolaze. Sada smo u Beogradu sa jučerašnjim danom na 854.266 vakcinisanih, što je 61,58%, drugu dozu je već primjelo 58,88%, pričamo o punoletnim građanima, ili 816.207. Ono što je takođe važno i mislim u ovom trenutku i najvažnije, treću dozu je primilo već preko 375.000 ljudi, inače skoro 27,11%, i mi se približamo trećini građanke i građana koji će primiti treću dozu, što je velika pobeda za Beograd i veoma važno za naš grad. Ali tu nije dovoljno. Da bismo zaista dostekli imunitet, mi moramo da imamo vakcinisanih bar 150 do 200 hiljada ljudi, što znači da pređemo nekih 80%, i tada možemo da kažemo da možemo da razmišljamo i o kidanju mera, jer zaista tada bismo došli u situaciju koja je recimo došla Danska. Zato nam je neophodno da se ljudi vakcinišu gde god dolaze. Mi ćemo nastaviti sa otvaranjem naših punktova. Sledeći je IKEA već sledeće nedelje. Posle IKEA ćemo organizovati to u Srpskom centru Stadion, pa u Beo Shopping Mallu, i trudit ćemo se da saradnji sa Ministarstvom zdravlja, s kojim imamo zaista dobru saradnju, da napravimo da zaista se svuda omogući da ljudi mogu što lakše da se vakcinišu. Nema drugog puta da se izađe iz ove epidemije, osim da se svi vakcinišu i da se svi zaraze, da se svi vakcinišu. Mislim da je bolje da se svi vakcinišu, i to je jedini način na koji možemo se borimo protiv ove pošasti, i zato je veoma važno da ljudi iskoriste priliku koju dajemo, a to je da se vakcinišu brzo i jednostavno, i na taj način zaštite i sebe i druge. Jer na taj način čuvaju sebe, čuvaju druge. Pogledajte samo šta se dešava u bolnicama, gde hvala Bogu ima sve manje ljudi, sve manje zaraženih, ali sami lekari će vam reći da su procenti nevakcinisanih ogromni, da je to oko 90%, a kod umrlih, nažalost, je mnogo veći. Tako da vam to samo govori o tome da vakcinacija je jedini način da se zaštitimo. I zato hvala svima, hvala Domu zdravlja Stari grad koji je izašao nam u susret, i hvala svima koji su učestvovali u otvaranju ovog tržnog centra.